Niste, brate, niste punili čaše svi kako treba. To su svirali kada smo mi. Šta pereš ovo? Piriše mi dan na pakora ban, a tebi na pelene. Šta ti sujet, jebote? Ja sam ljubomorna, ali sam sujetna. Ja sam posesivna. Šira. Ajde. Draga Elito, u današnjoj igri pobedila ekipa u kojoj su bili Sneža, Mateja, Sofija, Sandra, Ena Slađa i Ana Nikolić. Čestitamo pobedničkoj grupi i šaljemo im nagradu. Pozdrav veliki šef. Bravo, Anice! Ećete da nam ukradete nagradu! Kada? A tvoja, idi sa njima! Kada? Idi sa njima! Jao, Mekić! Pa dajte, sklonite sa ulaza! Ujo!